Pod predsednik Demokratske stranke Srbije Dragan Maršićanin preneo je Milošu Jovanoviću ovlašćenja vršioca dužnosti predsednika DSS-a. Na sednici glavnog odbora u subotu 24. decembra, prvoj kojom će predsedavati Miloš Jovanović, donećemo konačnu odluku o učešću i našem kandidatu na predsedničkim izborima i obavit ćemo raspravu o položaju i delovanju DSS-a, koja će predstavljati putoka za donošenje daljih odluka, navedeno je u saopštenju DSS-a. U pismu Dragana Maršićanina upućenom članovima DSS-a navodi se da će Miloš Jovanović kao VD predsednika DSS-a upravljati strankom do izborne skupštine. Odan temeljnim načelima Demokratske stranke Srbije, uveren u pobedu njene ideje i politike i u ovim teškim vremenima, siguran sam da ova odluka doprinosi ostvarenju tog cilja, naveo je Maršićanin.